Bit ću veoma kratak i nadam se jasan. Odgovoran sam naravno danas za današnji poraz. Osjećam tu odgovornost i odmah posle dolaska na Marakanu sešću sa, nadam se, što pre sa upravom kluba da donesemo odmah odluku. Hvala. Gospodine Stanoviće, mislite da je rešenje vaša odluka? To prepustite drugima, ja se osjećam odgovornim, tako da nadam se što pre da sednem sa upravom i da donesem što pre odluku. Hvala.